Ajde da pozovemo ovog čoveka. Koga je prevario Stefan Subić, zapravo prevario je i njegovu porodicu. Ajde vidimo. Alo, Zdravo živo. ćao, ćao. Kako si, brate? Evo, brate, vozio do sad, umorno malo, dobro, podnošljivo. Dobro, ti si u inostranstvu, jel? Jeste, ja radim u mađarskoj jednoj firmi i vozim za jednu špediciju i tako. Dobro. Kaži mi, tvoji su prevareni od strane ovog tipsera Stefana Subića, jel tako? Jeste, brate, znači, veruj mi, duša me boli, znači, toliko se osjećam nešto bez veze. Znaš, kad te neko prevario, osjećaš se baš nešto, ne znam, već 5-6 dana sam toliko, brate, nesrećan i tužan da... Znaš šta, nije mi toliko do novca, mislim, jeste mi do novca, to je jedna cela plata u Srbiji, znaš. Ali mi je ružno kako je to uradio čovjek, smišljeno tako i tako na neki lagodan, lep način da mi dođe da odem da ga nađem u Banja Luku i da ne znam šta da mu uradim, majke. Znači, stvarno, strašno. Jeste, pazi, mislim, znaš kako, ja verujem u Boga i ja kažem, ti neki ljudi koji stoje iza tog profila su meni pretili, znaš. Mislim, imam jedno 10 klipova vezano za tu temu, a o njemu imam možda 4 ili 5 klipa, možda i više. I, samo sekund. Tako da, dosta sam ja tu, sa njim imao neke prepiske, čak i neke pretnje, ali... Vidio sam da ti je pretio, da. Da, i ne znam šta ti kažem, samo da mu poželiš sve najbolje i da nikad nemaš biznis više sa takvim ljudima, znaš, mislimo... Njemu će Bog verovatno sve to da vrati i znaš šta, imamo i mi malo tu možda krivice, tele smo laku lovu na lak način, ali niko nije od nas teo ništa da ukrade, razumeš? Naravno. Niko od nas nije teo nikog da prevari, niko, znači eto, to je namešten meč, pusti čovjek priču, mi poverujemo i to je sve okej. Ali, pazi, možda postoji tu neko rešenje, znači možda mi taj novac od njega nikad možda ne možda naplatimo, ali daj bar, ja sam razmišljao o tome, preko interneta je danas sve moguće, ti znaš bolje o tome i više si obavešten i da se vi lepo skupimo, koliko njih ima prevarenih, ti znaš broj verovatno neki. Pa ima puno, ima i ta Instagram stranica koja je pokrenuta, gde se zove, kako se zove beše, Stefan Subić prevarant. Da. Tako. Znači ima tu... Ja sam napisao sinoć poruku, ali niko mi tu ne odgovara ništa. Znači ja sam teo, brate, znači od tih porodica koliko ima nas 100 sigurno. Verovatno ima nekog advokata u svojoj porodici, nekog pravnika, da ne plaćamo advokata, da mi lepo dečku spakujemo lepo jednu tužbu, da to bude na međunarodnom nivou, znači da se pošalje ta tužba u Banja Luku. Da dečko lepo odleži bar robiju ako ništa drugo, jer za ovo treba da se leži robija. Ako čeka kaznu od Boga, možda mu bude i na decu mode, ali dajmo i čoveka lepo mi da kaznimo onako kako treba da se kazni. Da on odleže jedno, dve, jer ovo je velika prevara. Ba jest. 100 čoveka po 300 evra, pa sad vidi, znači, nisu to male pare, brate. Jest. I on će to opet da radi. I opet će da prevari još nekog. Daj bar da ga sprečimo da ne vara više ljudi. Znači, ja ne znam da li postoji način, ali da vidimo s nekim advokatom, mora da postoji način. Imamo screenshotove, imamo priznanice, sve imamo. Pa, probajte u policiji, baš mi javi... Ne verujem u policiji da će da uzvrate to, znaš, mislim da je to najbolje privatna tužba da se pusti. Pa može i tako, da. Da. Ja sam to razmišljao, nego ne znam kako da se međusobno, kako bi mogli da se svi, da li da napravimo neku... Pa ništa, ne, evo ovaj video kad objavim... Ako možeš ti da nam pomogneš nekako, ajde, ne znam. Pa evo, ovaj video kad objavim, javit će se sigurno ljudi, ja ću da usmerim, okačit ću u deskripciji tipa stranicu gde možete da se javite, stranica gde se okupljate, znaš, vezano baš za konkretno tog prevaranta. Možemo da komuniciramo, tako? Da, znači, vidjet ću sa nekim od ovih koji su meni već pisali, znači, vezano za ovog prevaranta, znači, da se organizujete, eto, da se nešto dogovorite zajedno u toj stranici, znači, pa ću ostaviti tu Instagram stranicu u deskripciji tog videa, ovog videa sad što snimamo, tako da, eto, jedino tako. Da, pa da, ja ću te zamoliti u ime svih nas da na taj način nam pomogneš, pa mi ćemo dalje sami da rešavamo
bar da li me razumeš, profo, da sprečimo da prevari još ljudi, jer prevarit će sigurno još ljudi, napravit će novi profil, pa će novo ime, pa će nove, znaš, to je Jasno, sigurno jasno. perfidno urađeno, daj, da vidimo bar, čekajte stane, ko njemu kuca te etikete, ko njemu to odobrava, on je otkucao čovjek tiket da je uplatio 100.000, piše tamo radnica Miljana, ne znam. Znaš, katastrofa. To je sve, to je falsifikovanje, to je prevara prava, profesionalna. Ma jeste. Znači, Treba se pozabaviti... Postoji način da se reši to, da se bar spreči da ide to dalje. Treba se pozabaviti sa tim policija, pre svega, ali ajde, vidjet ćemo šta možemo da radimo. Izvini, moram sada da idem, pošto me zovu... Okej, hvala ti puno. Nema na čemu, ja ću ovo da izbacim, vidjet ćemo da nađemo tu neku stranicu gde ćete da se povežete i da vidite šta može najbolje da se uradi i tako. Da ste živi i zdravi, sve najbolje, brate, nema na čemu, svako dobro. Ćao. Ajde sad da vidimo njihovu prepisku i kako su oni prevareni od ovog zločinca, od ovog zaista zločinca. Kome ja želim sve najbolje, neka živi zdrav, iako je nekad pretio. Evo drugari, da vidite čisto kako je on to pretio. Znači, kao što vidite, ima videoklipa koji se zove Priznao da je prevarant, zatim pretio mi je ovaj tipser, zatim Stefan Cubić koji mi je pretio, ponovo mi se javno obratio i tako dalje. Znači, baš sam raskrinkao jednog prevaranta, tako da nije loše da pogledate, da vidite šta se tu događalo. Inače, zapratite me na Instagram profilu profa.official i da vidimo šta se tu događa. Evo, znači, obratila mi se Tamara da je prevarena, zapravo njenu decu su prevarili preko ovog Instagram profila stefancubić.tips, tako valjda, ja sam ga blokirao. Sad, da vidimo našu konverzaciju, da vidimo šta je ona meni sve pisala. Sad ću ovo da otvorim pred vama i da vam sve pokažem. Evo, od početka. Zdravo, slučajno sam te našla na YouTube-u kada sam ukucala stefancubić.tips prevare. Ajde, molim te, nekako da se udružimo, da ga raskrinkamo, verovatno nas ima mnogo prevarenih. Baš si mi ulio nadu kada sam čula za tvoj klip o dotičnoj osobi. Toliko sam besna da ne mogu da ti opišem zadnji dinar koji mi je uzeo iz džepa, odnosno mojoj deci. Ja sam im onda napisao, samo da im da li to vi možete da vidite, da. Hajde ako hoćeš može video call pa da ispričaš, a umeđu vremenu mi ovde ostavi screenshotove. Ostavit ću screenshotove, ja osramota me video call, veruj mi, jer ti se javljaju ljudi još u vezi njega, šta možemo da napravimo da ga raskrinkamo, mnogo mi je drago što to radiš, baš sam uz tebe. Malo kasnije ću sve da ti slikam. I evo šta mi je slikala, znači šta ovde ide. Zdravo, koji su uslovi za saradnju? Meč koji imam u ponudi igra se u petak, 20.11.2020. Prelaz kvote je 32-36, cena meča je 700 eura. Meč koji od toga 200 eura je cena rezervacije, avansa i uplaćuje se pre meča, dok ste nakon prolaza meča obavezni da mi pošaljete ostalih 500 eura kako bi nastavak saradnje bio mogući. Bitno je da znate da je uplata rezervacije obavezna i neophodna da bi dobili meč. Uslovi za saradnju su isti kao i sve i ne menjam ih zbog koga. Ni zbog koga. Uplate vršite preko Western Union, MoneyGram, RIA, a ukoliko ste iz Srbije šaljete novac preko međunarodne uplatnice, to jest pošte. Za sve nejasnoće možete dodatno pitati šta vas zanima. Nadam se uspešnoj saradnji. Onda ide ovako. Nadam se da će biti ok, jer bih bukvalno uložila posljednji dinar, nema neki meč za nedelju, ponedjeljak, možda inače sam iz Srbije, kakva je procedura za slanje, nemamo za nedelju niti ponedjeljak, samo za petak. A od ponedjeljka neki dan, da li možete mi javite? Javit ću vam, hvala. Zdravo, opet ja kada imate meč ove nedelje, u sredu Tamara, sutra je zadnji dan za uplatu i rezervaciju. Zdravo, čuli smo se nedavno, nego se nisam bilo mogućiti, da li ima neki meč za vikend? Poštovanje trenutno ima meč za petak. I onda je ovako, šta kaže. Knjaza Miloša 2, meč je 100% siguran, direktno iz kluba, tako da nema nikakve šanse za padom. Radimo već punih 7 godina sa izvorom i do sada se nije desio ni jedan pad. Sa izvorom rade. Sigurnost utakmice je 100%, ako po vama padne meč imate povraćaj novca i sledeći namešten meč besplatan, ali opet vam kažem nema pada. Do 15H, da li vam odgovara?
Da, potrudit ću se kada vam pošaljem sliku uplatnice, vi meni šta se igra. Tako je, sve ste razumeli, mesto vam je rezervisano, čujemo se sutra kao i po dogovoru. U sredu Tamara, sutra je zadnji dan za uplatu, uz rezervaciju novac šaljete putem međunarodne uplatnice u vašoj pošti na podatke Njegoš Milić, Banja Luka, Bosna. Kada uplatite, slikate nam uplatnicu kao dokaz o vašoj uplati, nadamo se fair i uspešnoj saradnji uz obostranu korist. Knjaza Miloša 2, meč je 100% siguran, direktno iz kluba. Ćao, evo sam u pošti, kaže mi da ja odavde ne mogu da pošaljem u evrima, nego u dinarima, a da oni naznače da vi kada podignete u evrima, da li može tako, razmenila sam sada 200 evra, to je 23.400 dinara. Možete u dinarima, oni sami pretvaraju u km ili eure. Okej. Kada stignem kući slikam uplatnicu, jel se zna koliki je prelaz kvote za sutra? Kvota je 30+, prelazi u pitanju, važi dogovoreno. Pitao me kome pripada Banja Luka, Republici Srpskoj ili Federaciji? Republici Srpskoj. Kada mi šaljete instrukcije za igranje, evo ga i meč. Ja se izvinjavam na dosadi, prvi put igram, nadam se ne i poslednji, pa me interesuju detalji. Ujutru u 10 Tamara sve dobijete. Ok, jel se zna koliko je meč da bih se organizovala zbog posla, zbog uplate? Ujutru dobijete meč, sve stižete. Burundi u 21 omladinci, Muson Gati, šta je ovo, brate, ja prvi put čitam. Ngozi, prelazi iz 2 u 1, poluvreme. Nadamo se fair i uspešnoj saradnji, preporučujemo vam maksimalan ulog na meč. Znači 2.12.2020. Kad uplatite, slikite nam tiket, preporučujem vam maksimalan ulogu na meč. Hvala vam puno, trenutno nemam baš mnogo da uložim, ali već naredni put bit će bolje i čujemo se. Koliko stavljate na tiket? 10.000 dinara, nažalost, nema više. Izašao sam s posla, sad bilo u Mozart kladionici, nema taj meč. Ne mogu dugo da odsustvujem sa posla, jel možete da mi odgovorite? Kako nema? Da. 10.000 dinara, nažalost, čujemo se, u 16, ili tako, pošto sam na poslu sada. Da, uplatite i ranije, bar 3 sata ranije. Mislite da može u bilo kojoj kladionici? Tako, u dinara, ali mi ispod 200 evra ne uplaćujemo tikete. Ali ja nemam toliko stvarno, da li je moguće da se ovo dešava? Koliko imate, izaći ćemo ti u susret. 13.000, ok, sledeći put jači ulog. I sad ovde, kako nema, znaš, ta utakmica. U slučaju da niste mogućnosti da odigrate meč i da vam ne propadne rezervacija, naša organizacija pruža uslugu odigravanje tiketa baš iz razloga da vam ne propadne novac, ne propadne spojeno, jer ste rezervisali mesto za ovaj meč. Pošaljite željeni iznos novca našem kuriru, on vam odigra i pošalje sliku vašeg tiketa potpisan vašim imenom i prezimenom. Po prolasku meča naš izvor podiže novac, skida svoje za posle meča i preostali iznos kurir vam šalje novac, takođe Western Union. Brate. Ne znam koliko kladionica sam bila, taj meč za omladince nema, kod nas ima. Pogledat ću još jednu, ako ne, kažete mi kako da vam pošaljem isto kao juče iz pošte međunarodnom uplatnicom na isto ime i adresu. Tako je, u dinarima, ali mi ispod 200 evra ne uplaćujemo tikete. Samo mi kažete da li je moguće da nema utakmice u kladionicama ovde. Dešava se, to su poznate kladionice, saznaju na vreme. Da, ali vi ste mi rekli da je 100% sigurno, ja sam verovala bukvalno deci odvojila od usta. Pa jeste, sigurno, isto vam je, da li spojno, da li vi ili mi uplatili tako da bez brige. Samo mi kažete zašto i na internetu ne izbacuju tu ligu uopšte, kako bi se inače pratila utakmica. Izbacit će na Bet365, kad počne. Još neka pitanja? Ne, samo mi je krivo što je ispalo tako zbog dece, požurit ću da vam uplatim preko pošte kao i juče. Okej. Pa jeste sigurno, da, ovo je već bilo. Da li ste podelili novac u 12.30 sam vam poslala? Ok, odložen je, uplaćen vam je tiket, šaljem ti sliku ujutru, jel možeš da odeš ujutru do pošte, nisam podigao novac, uplatio je kurir od svog novca, pa je išao da digne. Da li ste vi podelili novac u 12.30 koji sam vam poslala? Javljam se kada završim, on je ovde ona je slala screenshotove.
Jel možda odeš ujutru do pošte, nisam podigao novac, uplatio je kurir. Dobro. Može samo odeš i prepraviš za petak je odložen. Jel ti nije problem da mi slikaš tiket pošto je moj muž nepoverljiv zato što sam dala do zadnjeg dinara sve što sam imala? Molim te. Nije problem, kad uplatite novac. Koji novac, o čemu pričaš? Jel ti mene zabavaš, maješ me nedelju dana, jel sam ti uplatila kao po dogovoru i slikala sve? Pa tiket kao 20.000 dinara, gde je uplatnica od 12.000? Molim? Pa gde je uplatnica od 12.000? Jel to razumeš da se ne vidi ništa, ne vidim kod, da mogu da dam čoveku da podigne? Kaže, ne treba kod sa ličnom kartom da podigne, tako su mi rekli u pošti, ne pravi se lud. Ne pravim se. Strašno. Koji novac, o čemu pričaš? Ovo je već bilo. Ne pravi me na budalu, čovjek može da podigne. Jako je loše slika, pa daj mi kod, jel to razumeš da se ne vidi ništa, ne vidim kod. Poslao sam ti juče, alo, potvrdu iz pošte, ne pravi me na budalu, jel imaš oči, pročiti potvrdu. Nisam video, iskreno ti kažem. Čovječe, jel uopšte postoji taj navodni Kristijan, jeli? Odobrili su i može da podigne, jer su mi rekli da ako me ne zovu, znači da je u redu. Ja te molim da me ne zabavaš. Koji je ovde kod? On pita. Pravi se lud. I idemo dalje. Znači, stefancubic.tips. Ništa nije okej, ne može ovako. Gde je utakmica na netu i u kladionicama niko živ niti zna, niti je čuo da se to igra. Jel sam ti rekao da je odložena? Čekamo šta će se desiti. Ponašanje prema meni sa mnom spojeno. Odmah. Da stvarno ne bih spojeno. Ispao problem. I ne bih ispao problem. A ne da ne bi. Ne bi ispao problem. Odvojeno i bez H. Drugare. Da sam te prevario, blokirao bih te očigledno. Jel su počeli da igraju, pošto nemam gde da pratim, gde mogu da pratim na Bet365, nema, jel se vršila utakmica, ne mogu da je nađem, kaže mi šta se dešava. Molim te, odgovori mi, ne znam šta se dešava, imam probleme, pošalji mi novac koji sam ti uplaćivala, ako je utakmica pala, zašto si me blokirao? Ja verujem da si ti dosadna sa porukama, ali stvarno mi je bitno, ne znam šta se dešava s utakmicom, a gori mi pod nogama, pričala sam ti već. Jel ti nije problem da mi odgovoriš? Molim te, odgovori mi, ne znam šta se dešava, imam probleme. I tako. To je to. I kaže, naravno, blokirao me, moj muž planira da mu pustimo tužbu, raspitao se, rekli su mu da je efikasnije da se skupimo što više nas i zajedno da ga tužimo, ako bude pravio klip, jel možeš to da napomeneš? Jel si video screenshotove? Ja sam bio stvarno nešto mnogo zauzet, drugari, a i ne bavim se više ovim raskrinkavanjem, tako da ne morate više da mi šaljete poruke vezano za raskrinkavanje, jer nemam energije da se time bavim, iskreno. Ovo samo je bilo, vidim da su se baš ljudi uznemirili, tako da, eto. A i iskreno, ovaj tipster je jedan od najgorih koji je čak i meni lično pretio, tako da, zato sam se i zauzao za ovaj slučaj. Opet, tako da, eto, ostavit ću u deskripciji dole Instagram stranicu gde možete da se organizujete u borbi protiv njega. A vidjet ću koja je to Instagram stranica, da nađem neku, ajde kažemo, pouzdanu, nekog sa kim sam već imao neku konverzaciju na Instagramu. I tako, drugari, to je, posle smo se nešto dopisivali vezano za, da se dogovorimo da napravimo taj neki intervju, pošto sam ipak, rekao sam da sam snimao dosta u Cubiću, tako da neće to biti gledan video, verovatno, i da ukoliko se uključi neko online sa mnom u video razgovoru, da će to imati veći efekat i da će ljudi to voleti da pogledaju više nego samo moje puko čitanje preko ovog Instagrama, tako da, eto. To je to, drugari. Hvala što pratite Profu, da ste mi živi i zdravi, vidimo se u nekom od narednih klipova i udarite na jedan subscribe, udarite like i na zvonce. I pratite skrivene kamere. Kliknite u gornjem desnom uglu na slovce i imate sve skrivene kamere Niškog Profe, podgledajte nešto, nadam se da će vam biti zabavno. Vidimo se, svako dobro, ćao!